Ono što sam pitao Pavlu, da ne treći šta ovo. Pa ima još sigurno, ovo nisu sve njeno stvari. Ajmo, Mina, moramo da krećemo, ajmo, momci! Koptere, požurite! Moramo, moramo! Brže! Alo! E, ostala mi je ovdje. Dajte jaknu, morat ćemo hitno na EPP, požurite s koperima. Mina, sedaj u našu. Pa ušao luta, aj pitaj s kojim traješ njene stvari, šta se pozdravlja, koji kurac. Naćeš je kod mene. Ajmo, Mina! Sa leve. Sa leve na kodilu, naćeš minke dve. Ne treba te stvari da dobro. Okej, Mina, sedaj u riječi. Levo, skroz. Krećemo. Krećemo. Mi moramo na EPP, a Mina kreće put studija. Hajde. Hajdemo. Zavi. Veruj mi da jedno čekam da stignem kući. Otvaraju se vrata. Sve, sve, sve. Ljubila se. Ljubila se.